Poštovani gledalci, mi nastavljamo dalje. Stigao je Goran Vesić, gradski menadžer. Veliki projekti su tu. Najvažniji možda metro. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Zdravo, Goran. Možda ne znaš ni ti koji je dan. Ajde da pitamo. Ajde da pitamo. Ne, meni u glavi da je nedelja, zato što... Ne, ajde, evo, sad ćemo. Možda je 1. maj, vidjet ćemo. Evo, sad će iz režija će objaviti koji je dan danas. Dajte. Šta je 14. februara? 8. mart. Pa dobro, nije žena pogrešila. Pa čega, ide 8. mart. Ona čeka 8. mart, čeka pozvone, zašto ne? Dobro, u svakom slučaju, sad ste bili na Kalenić pijaci. Inače, mi smo tu pijacu počeli smo s rekonstrukcijom te pijace. Već možete da vidite iz Maksima Gorkog, iz Njegoševe ulice, potpuno nove lokale. Evo sada krećemo narednih mjesec dana, dva sa rekonstrukcijom one zatvorene hale. Znači, planirano je mjesec, dva da traje. Tako je, tako je. Onda ćemo posle rekonstrukcijiti onaj veliki plato, bit će garaža ispod za jedno 200 parking mesta i naredne, znači, 2,5 godine bit će završena rekonstrukcija. A ti bi su napravili kada je počela rekonstrukcija. Ljudi žele, ono, jako su istrove tezge, jako se prodavao i kajmak i meso na otvorenim tezgama. Znamo mi kako je to bilo na Kalenić. I sad kad se prave hale, kad je to kao svuda u svetu i kad je jedna sanitarna situacija mnogo bolja, ljudi su nepoverljivi, kaže, neće da se menjaju. Tako pa imali ste ljudi koji su pričali kao uništava se duh Kalenić pijaca, kakav duh? Ono sve istrujalo, bilo staro. Znači jednostavno, oko same pijace vlada komunalni nered. Videli smo, smo radili tamo na uglu Viške, Njegoševe, Viške Kursuline i zatim ove Krunske uradili smo jedan plato, tu su znači bili, to, kao, tu su bili isto neki lokali koji su stajali tu 20 godina, a tu ljudi sad mogu da sednu, znači uradili smo jedan parking. Pa nije bilo između, funkcionalno. Tako, između opštine i same pijace, tako da to zaista sada izgleda kako treba. Počeli smo rekonstrukciju Pavlovske pijace koja će biti gotova za 18 mjeseci, koja će izgledati kao svi... Bajloni je rekonstruisan. Bajloni isto krećemo, potpuno ćemo rekonstruisati Bajloni, to je sljedeća pijaca, pa onda ide pa ne, rađeno je. Jeste, ali ćemo uraditi isto tako. Znači, zamenit ćemo... Ali postoje jedna ideja pre jedno 10 godina da se pijace naprave kao na zapadu, da su ujutru pijace, a poslije podne su trgovi. Međutim, izgleda se odustao od te ideje i ostale su fiksirane teze. Da kažem, to negde može, negde ne može. Znači, pre to se radi u svijetu. Pokušalo je to u Zemunu, međutim, na onom trgu, tvar same pijace, međutim, to se nije pokazalo baš suviše uspešnim. Negde na zapadu to funkcioniše, kod nas očigledno ne. Na kraju krajeva i Kalenić, i Bajloni, i Pavlovska. To su pijace koje postoje, pa i ljudi neka dolaze tamo skupaju pola, četiri, tri. Tako da one treba da ostanu pijace, samo treba da budu sređene i naprosto ljudi koji žive oko pijace ne treba da žive u komunalnom neredu. Ljudi koji dolaze na pijacu treba dolaze na mesto koje je uređeno. Ljudi koji prodaju na pijaci treba da prodaju u uslovima koji su dostojni ljudi koji prodaju svoju robu i onda smo svi zadovoljni. Ja sam zadovoljan što te pijace uređujemo, ja volim pijace. Sam znam da ti ideš na Kalenić. Pijaca je... A dobro, to je ceo ritual u Srbiji. Pijaca je mesto, ja volim pijacu. Meni je Kalenić ekskursija i ja stanujem kod Bajlonije. Ali obiđem sve pijace. Ne, pijace su mesto gdje u stvari vidite sve ljude. Znači, na pijaci čujete šta ljudi misle, razgovarate s ljudima. Ja volim pijacu i ja mislim da zaista pijaca na najbolji način odražava duh jednog grada. I u tom smislu zaista mislim je dobro što smo krenuli u rekonstrukciju pijaca. Mnogi od njih nisu rekonstruisane desetinama godina, neke od kad su i napravljene, tako da je bilo vreme da se krene u rekonstrukciju. Svuda čuvamo duh tih pijaca, znači nigde nismo ih zatvorili na neki način, recimo Kalenić pijacu bila je ranije predloga da se ona zatvori, to ona može bude zatvorena, ali postoji deo koji je zatvoren. Uradili smo nove lokale, uradili smo zaista jedno lepo mesto da ljudi mogu da dođu. Da se nešto događa i da ljudi to primaju, to je najbolji dokaz što se najbolji kafe i restorani koncentruju sada oko pijaca. Tako ranije niko nije smeo da otvori tu lokal, niti je ko sedeo pored pijaca. Oni su bili onako kad su bile razrovane, kad su tako bile... starinske. Evo sad se nešto menja. Evo vi možete samo da vidite rezultate licitacije koje mi smo imali za lokale na Kalenić pijaci. To su cene koje su nevjerojatne, koje se postižu na licitacijama. Znači po 3-4 miliona dinara licitiraju, kiriju da bi imali lokal na Kalenić pijaci. Što samo znači da ljudi koji to rade vide da je to dobro i da to mogu da zarade. Ranije ste imali i poluprazne lokale ili ste imali... Niko nije hteo. Sada dobijemo zaista, verujte mi, bolje cene na licitacijama za Kalenić pijacu, a verujte, tako će biti za druge pijace, nego recimo za neku širu zonu Knez Mihajlove, što zaista pokazuje da je to postalo mesto da ljudi hoće da dođu i na kraju krajeva da hoće da imaju radnje jer mogu da zarade. I to je i da su prometne. Svakako da.
Ovde u predizbornoj kampanji za beogradske izbore dosta se napada metro koji je kao ključni adut aktuelne vlasti. Beograđani sanjaju taj metro decenija, bile su razne ideje i prethodne vlasti su to pokušavale i nisu u tome uspjele i obećavali su. I sad su otišli i tamo slikali su se pored ovog znaka na Makišu da je crna, kao tu su divlje životinje i sad oni hoće, kaže, tu da naprave metro stanicu. Napravili su kampanju od toga. Da kažem, to je jedna od teških zloupotreba koju radi gospodin Đilas od same ideje da se napravi metro. Prvo, sami ste rekli, metro je decenijski san Beograđana. Ja se sećam, ja pamtim od 80. godina, od kad pamtim priča se o metrou, a priča se od 70. godina o metrou i zaista to je jedan od snova koji ima ovaj naš grad. Mi smo neke snove u ovom mandatu ostvarili. Spuštanje Beograda na reku, koje je san još od knjaza Miloša, koje smo uspeli da uradimo i sa i pravljanjem Beograda na vodi i blokom 18 koji će biti preko puta Beograda na vodi i Makiškim poljem koji će biti uzvodno u Savu tu, inače gde će početi stanica metroa i kompanija, znači prostorom gde je bila kompanija Beko i onim levom obalom Dunava, znači to je treći Beograd među Pupinovog i Pančevačkog mosta. Spustili smo Beograd na reke, to je bio jedan od beogradskih snova. Uspeli smo da ostvarimo to da se iseli železnički saobraćaj iz centra Beograda, što takođe znate da je san od kraja 70. godina prošlog veka kad je napravljen prokop i kad je ta stanica trebala da bude otvorena 1979. Ona je otvorena 2017. Ali smo saobraćaj izmerili, sad će otići pruga, do kraja godine ćemo izmestiti prugu iz centra grada, onu koja prolazi pored same reke. To je još jedan san koji smo ostvarili. Proširenje pešačke zone počela 80. godina Knez Mihajlovom, koja je inače bila nekad ulica, malo ljudi pamtim. Evo, ja pamtim automobile. Ja se jedva sećam, ali pamtim da je to bila ulica. Ja pamtim parkiralište na Trgu Republike. Parkiralište, da, tamo gde je bio neki Ruski car, Vučić restoran Zagreb. Da, to je bilo, pa onda... To se zvala restoran Zagreb. A onda Trg Marksa Engelsa... Koji je bio parkiralište, tako je. Znači, tada je počela rekonstrukcija pešačke zone i tada je neko pametan planirao da se uradi pešačka zona u centru grada, po ugledu na sve velike grade u svetu. Počelo se s Knez Mihajlovom, došla ekonomska kriza, posle raspad zemlje, niko nije uspio da završi, sada to završavamo, odnosno realizujemo. Jedan od tih snova je metro. Beogradu je neophodan metro iz mnogo razloga. Prvo, mi smo grad koji ima preko milijona stanovnika, malo grada u Evropi koji imaju preko milijona stanovnika nemaju metro. Drugo, saobraćajne gužve su dosta velike, pogotovo u starom delu grada gde nije moguće napraviti šire ulice. I zbog toga smo mi odlučili zaista da taj projekat realizujemo. Mi smo trenutno radimo studiju opravdanosti sa generalnim projektom za prve dve linije metroa. Taj posao će biti završen za 9 meseci. Kada to završimo, krećemo da radimo studiju izvodljivosti sa idejnim projektom i projektom za građevinsku dozvolu. To znači da ćemo mi 2020. godine moći da počnemo radove. I to je nešto što je realno obećanje da bi građani Beograda krajem 2021. odnosno početkom 2022. mogli da koriste tu prvu liniju metroa. Radimo dve linije. E sad, te priče koje zloupotrebljavaju, da li će krenuti metro odavde ili odande, ja mislim da političari takve odluke ne treba donositi. Niti je gospodin Mali donosio tu odluku, niti sam i ja donosio, niti bilo kod nas. To treba stručnjaci da su. Gde je najveća opterećenost? Angažali smo ozbiljnu francusku kompaniju, jednu od najvećih na svetu, koja je rađeno je merenje saobraćaja, rađeno je master plan saobraćaja gde se usaglašavao. Dobro, ali prvo ljudi ne razumeju šta će biti u Makišu, da će biti to nova stambena naselja. To će biti novo jedan stambeno poslovni kompleks koji će biti veličina Beograda na vodi. Tako da čitavo Makiško polje će oživjeti, tu će živjeti desetine hiljada ljudi. I to je nešto što je tako... A da li će ostati vodovod, ovo što sada je Makiš? Ta hoće, naravno, samo što je zona vodoizvorišta sužena zakonom, tako da je omogućeno se izgradi stambena, da Makiško polje zaživi kao jedan novi, kažem, jedan od novih investicijonih mesta da ćemo u Beogradu da ulažemo. Pored toga, hoću da kažem, istovremeno sa metrom, mi ćemo nastaviti da razvijemo BG voz. BG voz je takozvana laka železnica i svuda u svetu imate i metro koji je pod zemljom, imate i voz, odnosno kako nas to zove BG voz, koji treba da poveže prigradske delove grada sa gradom. Šta BG voz povezuje sada? Pa BG voz vam sad povezuje neko... Pančevo, Beograd, Rakovicu... Tako je, ali on treba da povezuje i Mladenovac, treba da povezuje i Sovda, treba da povezuje te delove grada koji su sada, koji treba da imaju vezu koja će biti brza, kao što ljudi sad imaju Zemuna,
gde mogu jako brzo da stignu i jednostavno na taj način da bude kompatibilan sa metrom, sa tramvajem koji ćemo također širiti i da na taj način jednim master planom imate potpuno usaglašen saobraćaj. I u tom smislu zaista su mi smešne priče da neko kaže, sad se pojavi neki političar i kaže, e, ali trebalo bi metro da ide odavde. E, pa postoji neko, postoji saobraćajni fakultet neko koji radi. Neko ko misli o tom. Postoje, znači, to je odluka koju ne sme, se prave tako, koju ne sme da preuzme na sebe nijedan političar. Ja sam srećan što od gospodin Mali i ja nismo donosili tu odluku. Donali su oni koji su stručni i mi ćemo tu odluku ispoštovati, a posao političara je da obezbede pare i da obezbede da se uslove da se taj metro izgradi. Ono što također želim da kažem, prva faza metroa će koštiti između 1,800 i 2,2 milijarde evra. To je normalna cena za tako velike projekte. Metro nije samo beogradski, metro je nacionalni projekat. Nije moguće uraditi metro... Odakle sredstvo? Sredstva možemo da dobijemo samo sa Vladom Republike Srbije. Znači, to da bude jasno građanima, mi metro možemo uraditi zajedno samo sa Vladom. Zato priče ovi koji napadaju... To je glavni srpski projekat. Ali priče opozicije koji napadaju Vladu i sad vam neko kaže, ja neću kao recimo Đilas, ja neću da se rađujem sa Vladom, ali ću da pravi metro. Po čega ću praviš metro? Pa kako? Pa naravno, po čega? Znači, to su... Ali, mene ne čudi, pošto je taj čovjek recimo 13. decembra 2008. godine dok je bio gradonačelnik rekao, evo, intervju Danasu, Beogradu neophodan metro i realno da ga počnemo u narednim godinu dana. Znači, to je bila 2009. Danas smo u 2017. metroa nema. Hoću da kažem, veliki projekat koji ćemo raditi zajedno sa Vladom i koji je nacionalni projekat i zaposliti kompletnu građevinsku industriju Srbije. I zato je za nas metro važan. A jeste vi pregledali te planove? Evo, on najavljuje, kaže, iduće godine počinje metro. I šta je urađeno od toga? Ništa. Ništa. Ali on je to rekao od 2008. godine. Čovjek rekao od 2008. godine. Dobra, jedino toga da je isterao čoveka projektanta metra. Jeste. Isterao i kancelar. Ako tako je. Ako sećate, 2012. godine pred izbore potpisao je neki sporazum gde je rekao, evo, počnemo gradimo metro i opet se to nije desilo i to je to. Znači, mi, metro nije politička tema. Metro se planira godinama napred. Da bismo došli do ovoga, mi smo 4 godine naporno radili da dođemo u situaciju da za 2 godine možemo početi da gradimo metro. To je sada postalo u kampanji politička tema, ali to nije politička tema, niti to tema za političare. Dobro, i Jeremić rekao da bi on gradio metro. Da, kako da ne. On je inače poznat kao veliki graditelj. Ne znam šta je u životu izgradio. Tako da, hoću da kažem, mi za Srpska napredna stranka, odnosno naša vlast će izgraditi metro. Kao smo ostvarili sve druge snove koje ima Beograd, ostvarit ćemo i ovaj san. Neće biti lako, veliki je posao. Naš posao je da, također smo obećali građanima, da će do 2025. godine nijedna kuća neće biti bez kanalizacije, što nije mali problem, ništa manji od metroa, pogotovo ljudima koji nemaju kanalizaciju. I Dedinje su bez kanalizacije. Ima delova, da. Da najotmeni, najskuplji delovi bez kanalizacije. Delove Vračara bez kanalizacije. Mislim, ne tako veliki delova, ali ima. Kako je moguće da je to neko dao građevinske dozvole? Pa da vam kažem, tako se radilo u ovoj zemlji. Trećina grada nema kanalizaciju. I onda vi sad dolazite u naselje da su ljudi izgradili kuće, da kažu nemamo kanalizaciju, nemamo vodosnabdevanje, nemamo urađen put. Ljudi su mislili da je to kao u Đerici, da je to u Sremčici. Ali to je... Ima svuda. Zato je naš plan da do 2025. godine svi imaju kanalizaciju. Ne samo kanalizaciju, već i vodu. Ja sam juče sam bio zajedno sa naš prvim na listi Zoranom Radojčićem, bio sam u Vrčinu. Smo razgovarali sa građanima Vrčina o projektu Makiš Mladenovac. 2004. godine, kad sam ja postao gradski menadžer, taj projekat je bio potpuno zatvoren. Niko se više nije bavio njime. To je inače projekat koji postoji od 80. godina. Se fabrika vode naša u Makišu spoji da voda, gradska voda stigne do Mladenovca. Da pokrijemo i Mladenovac, i Sopot, i Grocku, da sva ta naselja usput imaju vodu. Mi smo međuvremenu završili fabriku vode Makiš 2 i realno mi imamo mnogo više vode nego što imamo stanovnika. Dakle su oni za dve vode? Pa imaju svoje lokalne vodovode i kada budemo završili ovaj projekat, njihovi lokalni vodovode će služiti za tehničku vodu i služit će za dopunu postojećeg vodovoda. Taj vodovod od Makiša do Mladenovca, tačnije od Petlovog brda do Rajakovca u Mladenovcu, je dugačak 52 km. Završili smo 27 km, vrednost je negde oko 123 miliona evra. Do sada smo platili 57 miliona evra, ostaje 66 miliona evra. Stigli smo ispod tranšpeda, znači stigli smo skoro do Male Ivanče. I uspeli smo, do ove godine smo priključili Bolečnu vodu,
ovo smo prošle godine, izvinjavam se, ove godine ćemo priključiti Leštane i Vinču i Kaluđericu, sledeće godine ćemo priključiti Ritopek, a sada radimo odvojke za Vrčin i odvojak za Grocku, gde ćemo zahvatiti zaklopaču koja nema vodu, koja ima veliki problem sa vodom i na taj način ćemo rešiti da 2020. godine i Grocka i Vrčin dobiju vodu. Potom nas slede odvojci za Dražan, za Mučare, Pudarce, Sopot, Đurince i na kraju završavamo 2021. godine u Mladenovcu. Do tada će, znači, čitav taj kraj imati vodu. I to je za nas važno jer to su naselja koja su bila bez urednog vodosnabdevanja. I Resnik, i Pinosava, i Beli Potok, i Zuce, i Kaluđerica, i Boleć, i Leštane, i Vinča, i Vrčin, i Ritopet, i Grocka, i Zaklopača, i Sopot, i Umčari, i Pudarci, i Đurinci. To su vam Dražaj, to su vam sve mesta gde ljudi žive, koji su beograđani, isto kao oni koji su na Terazijama. Evo, gledam ja snimke kad ti obilaziš, evo, juče Sremčicu, razna mesta, i ljudi kaže, obećao im je ko zna ko kad nešto, ništa im nije uradio i sad traže... Ja vam kažem, ja sam juče bio u Vrčinu. Mi smo u Vrčinu, samo da znate, uradili puteva, odnosno ulica za 1 milion evra poslednje 4 godine. I to je nešto, znači uradili smo puteva, znači glavnu ulicu koju smo uradili, onih atarskih puteva, nekategorisanih puteva, ukupno u dužine 22 km za 4 godine. To je nešto što se nije uradilo, verujte mi, u Vrčinu, ja mislim, jedno 50 godina u nas. Da ne pričamo o to da smo uradili novi park za decu, da smo uradili teretanu na otvorenom, da smo napravili, da smo ih spojili, napravili smo neki bajpas za vodovod dok ne stigne ova gradska voda, gde smo ih povezali, to, znači taj bajpas se zove Slatina, znači za sam Vrčin uradili smo jako puno. Ja ne kažem da nema problema koji još postoji u Vrčinu, postoji problema za još mnogo više para. Ali građani Vrčina znaju da smo, ja sam bio u Vrčinu 7 ili 8 puta, znaju šta smo radili i znaju da ćemo nastaviti da uređujemo Vrčin kao što znaju da će dobiti gradsku vodu 2020. godine. Pa mi smo samo u Grockoj asfaltirali 85,5 km lokalnih i državnih puteva u poslednje 4 godine. I pored toga je ono 65 km nekategorisanih, atarskih i tako dalje. To je 350 miliona dinara, izvinjam se, koji smo uložili preko kapitalnog transfera u putnu infrastrukturu Grocke. To se u Grockoj nije desilo decenijama unazad. Jer naša politika je da svi građani Beograda, svi delovi Beograda moraju jednako se razvijaju. I Grocka, i Sopot, i Lazarevac, kao i centar grada. Čekaj, kad idete u kampanju i je... Ti nailaziš na predstavnike drugih stranaka, jel oni rade kampanju? Ne nailazim. Jel oni idu po Beogradu? Zato što oni ne idu tamo gde nema asfalta. Tamo nema nikog. Pa tamo gde mora se zgazi u blato, tamo imate samo Srpsku naprednu stranku, eventualno se pojavi još neko, ali osim Srpske napredne stranke nemate nikog. Tamo gde ima asfalt, tu imate sve, tu se svi naređuju, i Jeremić, i Janković, tu, znači pre neki dan su se svi skupili na Kalenić pijaci, došetaju 500 metara od kuća, napred na štand, popričaju sa građanima, izmisle da ih je neko napao i to dođe tako. A tamo gde treba da uđete u blato, pa da ne isprljaju cipa. Tu nema nikog, tamo gde treba da se uđe u štalu, tu nema nikog, tu samo idemo mi. Ali mi smo ponosni zbog toga, jer posao političara da rešavaju probleme ljudima. Ja sam juče bio posle toga u Mučarima na skupu i drago mi je, razgovarajući sa ljudima, rekao mi jedan čovek jednu stvar koja mi se jako svidela. Rekao je, politika je dobra samo ako donosi dobro ljudima. Sve ostavimo mi prazne priče, ja ću ovo otići. E, je li nama bolje ili nije bolje? A i Mučari, i Vrčin, i Kaluđerica su danas bolje mesto za život nego pre 4 godine. Daleko od toga da su idealni. U Kaluđerici imamo još posla. Mi smo u Kaluđerici spojili sa vodovodom, gradski smo spojili njihov rezervoar. Sada ove godine treba da dobiju vodu, da se priključe na vodu, mada oni imaju svoju opštinsku. Pa, delom jeste. Treba da uradimo Kaluđerički potok koji je trenutno fekalna kanalizacija. To radimo PDR ove godine. Mi smo u Kaluđerici uradili skoro 10 km puteva, ulica raznih smo asfaltirali u poslednje 4 godine. Sada radimo PDR za kanalizaciju. Kaluđerica nema kanalizaciju. Kad budemo sad uredili Kaluđerički potok, otvorili smo poštu, otvorili smo uslužni centar, da imaju bukvalno sve službe, da ne moraju čak da idu ni do Grocke, sve službe koje su im potrebne da završe posao imaju tamo. Znači, hoću da kažem, daleko od toga da smo sve probleme rešili. Ostaje problem legalizacije, većina kuće još uvek nije legalizirana, radimo na tome, organizujemo sada da dođe naša ekipa iz grada, da tu ljudi na licu mesta u mesnoj zajednici mogu da predaju zahteve za legalizaciju, da moraju da putuju do Beograda i tako dalje. Daleko od toga smo rešili sve probleme, ali će za 4 godine biti bolje. I mi se kao da se vraćamo na stare hausmajstore koji su vodili računa
o kućama. Njima su oteli stanove kad je prva neka demokratska vlast došla. Pa da vam kažem, to je jedna priča koja je također politički zloupotrebljena. Malo ljudi zna da skoro 10.000 zgrada u Beogradu nije imalo predsjednike skupštine stanara. U prevodu to znači nije imao ko da brine o tim zgradama, ko da popravlja lift, ko da pere te zgrade, ko da čisti, ko da odgovara i tako dalje. Zato je doneta obaveza da postoji, da stambene zajednice moraju da izaberu upravnika. Da će on biti profesionalni ili dobrovoljni, to je odluka samih stanara. Možda bude neko stanara i zato mu ne treba nikakva posebna obuka. Ali postavljena kategorija da postoji profesionalni upravnici, to su ti moderni house majstori koje stanari plaćaju ako žele da imaju takvog upravnika koji brine o toj zgradi. Koji će pozivati električare, vodoinstalatere? Preko 10% zgrada se već opredelilo za profesionalne upravnike. A kakva je to kategorija prinudni upravnik? Prinudni upravnik postoji samo kad se ne dogovore, tada je opština obavezna postoji prinudnog upravnika. Jer svaka zgrada mora da ima. I prinudni upravnik postoji samo dok se ne sastanu i ne zaberu upravnika. I znači onda je promenjivo. Može bude sat vremena, može bude dva sata, može bude jedan dan, može bude pet dana. Znači onog časa kada se stanari sastanu i kažu izabrali smo Marića, ne znamo njegovoj zgradi, tog časa više prirodni upravnik ne postoji. Jer prirodni upravnik je tu samo zato što ne postoji, kako se ne dogovore stanari, jer ima nažalost i zgrada, većina stanova izdata, ljudi ne žive tu, ne mogu se dogovore. I su u sukobu nekom. Da, i onda dolaze ljudi. Nemaju većinu. Omogućili smo se na mnogo lakši način donose odluke. Pa sve imamo slučaj, dolazili su mi sa jedne zgrade, sa starog grada, imaju dvorište svoje, ljudi zgrade. Njih 18 stanova, 17 stanova hoće da postoji rampu, jedan neće, tuži ih sudu, to je suludo, to je jednostavno, morate da omogućite... To je naš mentalitet. Ljudima da funkcionišu i da rade, da se zgrade uređuju, da budu čiste, da na taj način živimo u jednoj normalnoj zajednici. I zato je taj zakon o stanovanju donao puno dobrih stvari. On je donao još nešto. Mi smo uveli javni interes u fasade, uveli smo javni interes u liftove. To je moguće da mi kao država dajemo pare za fasade i za liftove. Pa zato smo radili 170 fasada. Ko plaća ove nove fasade? Stanari ili... Ove nove fasade, zato što su to objekti pod zaštitom države, plaća grad. Sada ćemo kreirati projekte u kojima ćemo mi davati deo novca, stanari deo novca i onda ćemo zajednički uređivati fasade na drugim zgradama. To je nešto što ćemo raditi. Ali mnoge zgrade prokišnjavaju. Zato smo uveli javni interes i u ravne krovove. Imali ste problem, nisu mogli se dogovore oni koji žive ispod tih, na najviše spratima imaju problem, koji žive na prizoru, njih to ne interesuje. Znači, uspeli smo ovim novim zakonom da uvedemo red, da počnemo da rešamo te probleme u zgradama. Ravne krovove, liftove, fasade, to su stvari koje moraju da se rade. Imaćemo projekat da ćemo kroz energetsku efikasnost nuditi građanima da dobiju nove fasade. Recimo, ranije je Evropa nudila neka sredstva za energetsku efikasnost. Nigde se ne troši energije kao kod nas. I sada nudi. A onda je nestalo te inicijative, niti je se ko interesuje. Sada nudi, da bismo to radili, morali smo da menjamo zakon. Zašto to nije uspelo? Zato što smo morali da menjamo zakon. To je bilo pre 10 godina. Tako je, dovedemo javni interes u fasade i sada možemo da prihvatamo i takve projekte. Da neko dođe i kaže, ja ću vam uraditi novu fasadu, zamenit ću vam svu stolariju i vi ćete da plaćate od uštede. Ako ste plaćali 100 dinara grejanje i ne znam, troška struje, a sad plaćate 80, plaćate pola od toga. Ljudi su zadovoljni, plaćaju manji račun. Onaj koji investirao će povratiti novac, to su razni fondovi koji se bave time. Na taj način su svi zadovoljni. I ljudi dobiju novu fasadu i novu stolariju, a ne ulože ni jedan dinar. To se radi u svim zemljama Evropske unije, to će sada početi da se radi u Beogradu. Nigdje se ne troši toliko energije kao u Beogradu. Pa da vam kažem, pa nama trećina, verujte mi, ajde sad da ne kažem trećina, ali 23-4% vode nam ode kroz cevi koje nisu dobre, nam naprosto samo ode u rastor. Tako i sa grejem, sa strujom. To nema nigde na svetu. Zato sada menjamo cevi. Mi smo prvi put prošle godine uveli standard da svake godine zamenimo 2% postojećih cevi. No to je cevi iz turskog vremena u nekim delovima. Možda i rimsko. Ne, tursko, tamo na Dorču. Pa za šta bismo pronašli? Ali, važno se grad uređuje. Beograd je veliki grad, veliki gradovi imaju velike probleme, ali zato imaju velike projekte, izazov je živjeti u velikim gradovima i Beograd polako postaje jedna uređena evropska metropola. I to je cilj svih nas. Hvala puno. Hvala puno na gostovanju. Da, mi idemo na vesti. Koleginica Marija Vasiljević će ih saopštiti. Ostanite uz nas.